U Dinopark na Zlatiboru stigao je kontingent sa novim dinosaurusima iz doba krede i jure i drugim atraktivnim sadržajima za decu i odrasle, poput vulkana i drveta koje govori. Lokacija za njihovo smeštanje nalazit će se na 5 hektara površine, a otvaranje se očekuje čim montaža eksponata bude završena. Juče su stigli svi, da kažemo, svi eksponati. Trebaće nekih 10 dana vremena do 2 nedelje da se sve montira i postavi u Dinoparku. Mi imamo 18 multimedijalnih replika dinosaurusa koji se pokreću i spuštaju zvuke, ove dodatnih 25 sadrža i na ovoj površini od 5 hektara to će dati još jednu potpunost. Ovaj grad dinosaurusa osmišljen je i kao svojevrsna muzejska postavka kojom će se Dinopark Zlatibor predstaviti i u gradovima susednih država. Prvi od njih je Herceg Novi, u koji će stići 22. aprila i gde će gostovati 2 nedelje. Cilj nam je da predstavimo Dinopark što lepše, ali naravno i Zlatibor, tako da će i naše kolege biti na tim putovanjima i ovoga puta želimo zaista da istaknemo sjajnu saradnju sa već 11 gradova gde je dogovorena postavka. Imajući u vidu da je Dinopark ucrtan u mapu svih đačkih ekskurzija i da je broj poseta iz godine u godinu sve veći, preko 200.000 dece za ovih 6 godina u đačkim ekskurzijama prošlo kroz park, intenzivno se razmišljalo o pravljenju kampa za mlade, kaže Slavica Marić. Tako je i urađen projekat edukativno-zabavnog centra Dino Campus. Obišli smo mnoge centre sportske i deče, da kažemo, u zemlji i regionu da, eto, nalik njima napravimo nešto drugačije na Zlatiboru. Posebno smo ponosni što u ovom centru, osim 4 sportska terena koja će biti vani, isto tako 4 sportska terena bit će na zatvorenom. Wellness i spa centar, takođe veliki amfiteatar kako na otvorenom, tako i na zatvorenom. Ono želim da istaknem jeste, specifično znamo svi na Zlatiboru kako zna da bude vreme, jako se vodilo računa o tome, čak i u detalju kada stignu autobusi sa decom, da oni budu locirani ispod nastrešnice. Amfiteatar je ispod nastrešnice takođe. I ono što je jako bitno, veliki broj kabineta gde bi deca mogla da rade radionice. Ono što nam je cilj jeste da deca što manje vremena provedu na telefonu, naravno i kompjuterima, a dok su na Zlatiboru i Dinoparku uživaju zaista u čarima što koje Zlatibor i nudi. Idejni tvorac projekta je Dragoš Pavlović, direktor Dinoparka, a projektanti su mlade arhitekte iz Čajetine. Kampus će biti smešten na oko 7000 kvadratnih metara, posjedovaće oko 80 smeštajnih jedinica i 300 ležajeva sa panoramskim multifunkcionalnim dnevnim boravkom, trpezarijom, kao i već navedenim sportskim i rekreativnim sadržajima. Ono na što smo, da kažemo, slobodni i mi ponosni jeste na mladog arhitektu Matiju Đedovića, koja je to sa Zlatibora, pa znači ne moramo da idemo dalje sa Zlatibora, sedimo na istom mestu, koji projekt je zaista doveo do savršenstva. Predviđena lokacija za Dino Campus biće gornji deo ovog parka, a gradnja će krenuti krajem ove godine. Vrednost investicije iznosi oko 8 miliona evra.